ovim letnjim mesecima su naše inspekcijske službe dosta aktivno radile. Ja bih istakao svakodnevno prisustvo naših ljudi na prostoru oko zelene pijace, obzirom da sada već polako se sahuktava sezona prodaje poljoprivrednih proizvoda. Mi imamo pijacu koja je takvog kapaciteta kakva je, koristimo okolni prostor i svakodnevno upozoravamo naše sugrađane na poštovanje komunalnog reda. Naime, mi moramo pritom da vodimo računa da i oni imaju prostor za prodaju robe, ali takođe i svi ostali sugrađani koji dolaze da kupe robu da mogu nesmetano da priđu. Znači, imali smo svakodnevne kontrole, imali smo kontrole i nedeljom, a koja se odnosila na prodaju robe izvan prostora pijace na okolnim trotoarima. Tako da će ta aktivnost biti dodatno pojačana u narednih mesec i po dana, obzirom, kažem, da sada, pored subote koja je zvanično pijačni dan, i sreda i petak su nam vrlo aktivni u tom delu. Oko pijace veoma često se ljudi žale, parkiranje, tamo se sve sakupilo, taksisti levo, autobuska stanica, benzinska pumpa, ruku na srce, teško je kontrolisati, ali zna se ko može, parkira, zna se gde može i akcentirat ću ovo što ste rekli, sa one strane, na trotoaru, to skoro ne može da se prođe, to nisu pijačari, to su ljudi koji, eto, tu prodaju, da tako kažem, za život. Jeste, ima malo tu i socijale, ali sve to kada se prodaje sa trotoara ne izgleda dobro. To je ono što sam ja malo pre rekao. Znači, taj prostor nije za prodaju, jednostavno je za komunikaciju. Bez obzira, taj socijalni moment se uvek gleda, ali jednostavno mi smo našim sugrađanima koji prodaju tu vrstu robe omogućili da na prostoru stočne pijace u danima sreda, subota prodaju tu robu, da bi prosto ovaj prostor oslobodili. Znači, više puta apelujemo da taj prostor koristimo za prolazak pešaka, za prolazak vozila, za parkiranje, ali ne i za prodaju, na primjer, tekstilne robe koje tu stvarno nije mesto.